Naišao sam na jedan tekst gde je Jelena Golubović rekla o roditeljstvu, ne bih voljela da imam ćerku kao što je Tamara Đurić. Kako ti na to reaguješ? Šta kažeš ti? Pa dobro. Ona ne bi voljela da njena ćerka bude tako vaspitana. Očigledno je da ona ne bi voljela da vidiš kako ona izgleda i kako se ona ponaša i kakav je njen mentalni sklop. Normalno da njoj se ne sviđa moj mentalni, jer njoj da se sviđa moj mentalni sklop, ona bi oprala kosu, malo bi se sredila, smršala, malo bi poradila na sebi. Ona želi da izgleda tako i to je to. U prošloj sezoni moje emisije gostovala je Goga Sekulić. Postavio sam pitanje rat sa tobom koji se desio između vas dve. Goga me je demantovala jednom rečenicom. Da ste vas dve super drugarice, da ste izgledili odnose koji je bio, da su čak to negde možda mediji prepumpali taj vaš odnos i tu raspravu i da to ništa nije tako. Pa nisu mediji ništa prepumpali. Mislim, tako je bilo. To je bilo u javnom. Dobro, ne sećam se baš decentno, ali znam da je negirala da, to. Da, bila ta situacija da smo se malo pogrešno razumele i da je onako malo prearogantno prema meni nastupila bez ikakvog razloga. Mislim, stvarno nisam ja nju prva. Zapravo ona je starija od mene. I ona je u tom momentu, ja sam se tek pojavila na estradi. Mada ja ljude niti gledam i poštujem po tome koliko su dugo na estradi, nego prosto šta su dostigli, ko ima više hitova, nego ja to gledam iz nekog drugog ugla. Ali sad nećemo o tome. Nju stvarno, znam ko je, ona je bila u jednom trenutku velika zvezda i sad je Goga Sekulić veoma popularna. Treba ostati toliko dugo godina na estradi, znači da imaš neki kvalitet. Nego je ona mene napala po nekom zadatku, ja nisam znala da je to zadatak. Sve u svemu, ona je tamo nasrnula. A danas je sve okej? Ona je tamo nasrnula na mene, ali nisu mediji ništa prepumpavali. Ona jeste pretila da će da mene stavi u gepek, da će da me ovo, da će da me ono. Posle se predomislila i u principu sad smo ono stvarno okej. Okej, dobro. Često sam nailazio na neke raspravu sa javnim ličnostima, ti često, ti ne ćutiš uglavnom. Ti uvek imaš što da kažeš, je li tako? Pa, znaš kako, kada me nešto nervira, kada me neko nervira, onda ja to podelim javno. Ja koristim Instagram kao Twitter. Ja tu pišem, pošto Twitter ne koristim. A na Instagramu sve pišeš? A na Instagramu sve pišem što mi padne na pamet. Ja opravo nemam limit. I onda komentarišem. Mislim, i novinari me neretko zovu da komentarišem. Ali ja, kad mi neko nije za komentarisanje, njega ne komentariš. Lepoj Lukić si rekla, Babo, Kocka i show program nije za tebe. Ja? Aha. Negde u nekoj izjavi, na to sam naišao. Ne sećam se. Ne sećaš se. A kako mišljenje imaš o njoj? Lepoj Lukić? Da. Pa, ona može meni da bude baka. Svaka čast njenim godinama, ali sad nije ono prototip jedne srpske bake. Ona malo odskače od onako tradicionalne srpske babe. Jasno. Dobro. Reci mi, je li pozajmljivao neko od javnih ličnosti od tebe novac? Ne, ja ne pozajmljam. Ne vršim pozajmice. Ne. Mislim, niko mi iskreno nije ni tražio, ali ne. Jel se baviš humanitarnim radom? Ne. Mislim, ja se bavim kao profesionalno. Mislim, ne, sad profesionalno, ne. Da li si jedna od onih, ja sam čuo da jesi, koja uplati neku određenu svotu novca i uvek pomogne deci koja je potrebna? Pa redovno, ja to redovno radim. Ja to radim na dnevnom nivou. Da, ovo kaže slobodno tome. Sad ne u nekim količinama, razumeš svako. Ti ne pričaš o tome, apsolutno. Ali onoliko koliko ja mogu da pomognem, ja naravno pomažem. I to ne da bi sad ja slikala ili da bi mi Bog vratio, nego osjećam potrebu kao čovek. Kada vidim malu devojčicu ili kada vidim baku na ulici, malog dečaka, sada me ne znam. Kada vidim neko ko je nemoćan da zaradi, mislim, naravno, 30-godišnjaku u punoj snazi, neću da dam novac, zato što to on može da zaradi. Prosijačenje je inače zabranjeno, ali ne za dete koje je na ulici. Ne mogu ja da pomognem svim svoj nezbrinutoj deci ovog sveta koliko bih ja želela. Možda bih mogla, ali vidi, to mene potpuno, ja sam slaba na decu, uvek bila, jako slaba. I ja to kad vidim, ja dam sve što u tom trenutku mogu
i bežim od toga jer to toliko poremeti onda moj dan i moju nervozu i što ja to ne, što zbog čega je to tako generalno na svijetu, zbog čega deca moraju, šta su ta deca kriva da oni budu na ulici, jer to meni to uopšte nije jasno. Šta, kako ne može da se napravi, kako mogu ljudi da uplaćuju novac za tako neke budalaštine, da nam deca rastu na ulici, ne znam. Kada plačeš? A nikad. Ko kad može ti upadne, izvali suze? Kad mi trepavica upadne u oko. Ja nisam stvarno, ja nisam neko ko plače. Ja sam u posljednjih godinu dana stvarno imala veoma tešku situaciju. Mislim, teške situacije, sve to vuče jedno za drugim. Ta sva policija koja je upala kod mene u kuću prilikom hapšenja, znači, tu je bila moja dvogodišnja, još uvek nije ni pune dvije godine imala. Oni su uleteli, vrištali, drali se, ona se prestravila, slomili su mi prozor, vrata, uzeli su njoj iPad koji ona sa kog gleda crtane. Ona se tako prestravila. Odveli su Nikolu, a i on, inače nismo živjeli zajedno, on je te večeri i njegov rođeni brat slavio rođendan i onda je želeo da i Tamara bude tu, pa sam je ja dovela. Kad je ona u Beogradu, on i ja smo zajedno. Jer ona više vremena provodi kod mojih nego od tako voli. Tako da nas dve smo više vremena provodile tamo. Jesi tada plakala? Jesi plakala tog trenutka? Ne. Ni tada? Ne. A bilo ti jako teško? Pa bilo mi je teško jer oni su napravili čitavu promaju. Nisu sad oni izvrnuli ceo stan, ali su mi napravili promaju, novembar mesec, slomili prozor, slomili vrata, odneli sve iz kuće, odneli mi telefon da ne mogu da imam kontakt sa svetom. A čekaj, Tamara, kad si posljednji put plakala, kaži mi to. I hoću da ti kažem da ja u toj svoj katastrofi koja se dešava, ja ne puštam suzu, nego prosto gledam kako ću sada rešim problem. Da rešiš problem. I sve se u meni se uglavnom budi nervoza. To je emocija koju ja osjećam. To je ultra, ultra, ultra nervoza i onda ja besnim. Nemam. A emocije imam samo prema onome o čemu smo malo pre pričali. A to je kad vidim u nevinim očima tugu i suze i ne znam čime su to zaslužili. Dobro. Reci mi, jedne prilike si izjavila da si želela da budeš Suzana Mančić. Ne. Ja sam, pitala su me koja mi je omiljena starleta, ja sam rekla Suzana Mančić. Jer mi je ona onako prisutna dugo u mediji. A ona, vidi, ja sam ti malo pre, samo da se pogrešno ja protumačim. Ona je bila voditeljka i pevala je i uvek je prisutna. I ti si bila voditeljka? Ona je bila, ona je majka i jedna uspešna, lepa žena, zgodna žena za kojom su tada u to vreme, a verujem i sada, mnogi muškarci uzdisali, da. I uspešna je bila, ali nije, je tako, bavila se i glumom i pevanjem, ali nije bila ništa konkretno. A čekaj, ti si igrala u pozorištu u Smederskoj Palanci. Pa da. I ti si glumila, i ti si pevala, i ti si radila kao voditelj. Pa da, zbog toga sam ja sebe poredila. Sve se tu negdje poklapa. A što si rekla da, što kažeš, mislim, aj mi samo obrazloži to, što kažeš starleta Suzana Mančić? Pa zato što je ona bila i glumica i peva. Mislim, to je inače starlet. Dobro, definiciju. To je definicija starlet. Ja sam time malo bila ironična zato što je vama starleta maca, diskrecija, Tijana iPhone, a Tina Ferrari, ova Samsung, ova, kako se zove, izašla iz ovo je se bavila bila u dva dana Astarleta, a ova radila dva dana Astarleta. Onda, znaš... A šta je Suzana Mančić? Starleta. Dobro. Reci mi sad ovako, da li si pored nje imala još nekog uzora? Ma nije ona meni bila uzor, samo sam rekla da mi je omiljena Starleta, kakav mi je uzor Suzana Mančić. Sam ti rekla da nemam zemaljske idole.